Ove godine na danima polja kukuruza tri semenske kuće predstavile su 16 hibrida. Posijani su hibridi FAO grupe zrenja od srednje ranih do kasnih hibrida. Institut za kukuru zemljom polja tradicionalno je prisutan ove dane polja koje organizuje Poljaprirodna savjetodavna stručna služba Inspirot. Inače da naglasim, institut ima izvarednu saradnju sa ovom službom. Inače, institut za kukuru zemljom polja u ovom gledu ima zastupljeno sedam hibrida, znači različitih FAO grupa, od FAO grupa zrenja 300 pa do FAO grupa zrenja 700. Ovdje imamo četiri hibrida i naši hibridi kukuruza su svi tretirani forsom, što je ovdje mnogo interesantno za ovaj kraj, znači insekticid, znači koji je uh, vlašnic pošten i on je u ceni našeg semena ulazi taj forsin koji štiti od zemljišnih štetočina. Ali, kažem, imamo četiri, četiri najnovija hibrida koji su trenutno na tržištu i ja se nadam da ovdje, da će odlično mesto kod poljoprivrednika u Pirotu da zauzme pod broj 1 Andromeda i pod broj 2 Karioka. Saradnja sa stručnom službom iz Pirota je izuzetna unazad sigurno deseta godina. Danas imamo pet hibrida od grupe 300 do grupe 650, tu su znači dva ranija hibrida 201, 33, 00, hibrid 507 iz FAO grupe 500, hibrid 6702 iz FAO grupe 600 i hibrid 72 iz FAO grupe 650. Prema rečima Savetodavca Poljoprivredne Savetodavne stručne službe Pirot Srđena Vidanovića, ove godine se očekuje nešto manji prinos kukuruza u Pirotskom okrugu, oko 3,5 tone po hektaru. Tome su doprinjeli nepovoljni vremenski uslovi. Prošle godine prinos kukuruza u okrugu bio je oko 5 tona po hektaru kažem da smo prezadovoljni kako ogled izgleda, obzirom na izuzetno vremenske prilike nepovoljne koje su vladali u toku vegetacije. Prvo imamo jako veliki broj padavine popove hladno vreme, a onda naglo udar u jubom mesecu i velike vrućine, koje su bio je jako udar, znači temperatura i onda imamo a, onu kišu koja je spasla kukuruza. Tu je bilo i jako nevreme i grad. Na ovim prostorima sreća nije bio grad, već na drugim području, ali, a, kažem, ta kiša od 65 litra je spasla kukuruza na neki način i tako da imamo iza mene hibride koji su sasvim a, dobro podneli te stresne uslove. Ovo je prilika da proizvođači razmene iskustva, upoznaju se sa prednostima sortih hibrida i dobiju savete stručnjaka. Većina proizvođača iz Pirotskog okruga koristi hibride semenskih kuća koje se predstavljaju na oglednom polju poljoprivredne savetodavne stručne službe Pirot.